Ja se zovem Andreja, imam 30 godina i dolazim iz jedne male balkanske zemlje koja se zove Bosna i Hercegovina. Kada sam završila fakultet sa 24 godine kao mladi ljekar, nisam mogla da nađem posao u mojoj zemlji. Toliko sam od prvog dana bila odlučna da želim da probam nešto novo i da izađem iz te neke zone komfora i da se suočim sa izazovima. Tako da sam definitivno odlučila da dolazim ovdje. Ljekari koji dođu ovdje mogu da biraju i da rade šta god žele. To je velika prednost u Njemačkoj. U klinici sam zaposlena kao asistent Ärztin na odjeljenju psihijatrije i trenutno radim moju specijalizaciju iz oblasti psihijatrije i psihoterapije. Wir sind sehr interessiert an Mitarbeitern, vor allen Dingen Ärzten aus der ganzen Welt. Es sind mehr als 100 verschiedene Nationen am Klinikum Stuttgart vertreten und wir sind offen für Weiterentwicklung in diesem Bereich. Mislim da su mogućnosti fenomenalne. Možete nađete posao od sjevera do juga, istoka, zapada, šta god vas zanima, dobrodošli ste definitivno. Tako da su mogućnosti fenomenalne. Rad se isplati i vidi. Ko je spreman na to da bude iskren i da pokaže sebe i da želi da doprinese njemačkom sistemu, definitivno treba da dođe. Sistem je tako napravljen da sve ide više manje polako. Naravno, kada čekaš to iz svoje zemlje, frustriraš se i nije ti lako i pitaš se svaki dan kada ću, da li ću dobiti pozitivan odgovor, ali to je nešto na što jednostavno čovjek mora da se navikne. Kolege su definitivno od prvog dana bili podrška za nas. Sistem, medicina kompletna je u potpunosti drugačija. Također, rad sa pacijentima je u potpunosti drugačiji. U Njemačkoj svaki pacijent ima apsolutno pravo, što u mojoj zemlji to nije slučaj. Također, zaštita podataka pacijenata je ovdje na visokom nivou. U slobodno vrijeme, koga zbog dežurstava i nemamo tako puno. Najviše vremena provodim naravno sa mojim suprugom. Do sada smo mnogo prošli, mogu da kažem. Uvijek se trudimo da upoznamo neki novi grad, novu sredinu i nove ljude. Sve zavisi. Ja volim njemački jezik, tako da imam neku inspiraciju da ga učim, ali mnogi kolege kažu da je jako težak, da je nesimpatičan, neinteresantan, ali meni se sviđa.